А друга она. Да, да. Малыш. Я видишь коню. Дай дай друга, женщина и реку дал мало. Kako, ova je moja bila sinoć ovdje. Ali ova nije kod mene. Pa ti si zavrao da nema ljubovi. Ali jesu mi kazivali da ima više. Aj pa ti nemaš u glavi jedne. Eto ti. Gdje? Zove nas Muhamed, nešto? Gdje ću pa kak? Kod Muhamed. Ko je rekao? Muhamed. On ne zove tebe. Jako? Samo ispeta i mene. Ne, ja te ne ispeta, ovdje čovjek otirao krave, boga mi. Gdje hoće? Otvira dole, podograde. Šta ima? Evo došli da idemo. Šta sajdu? Idemo Muhamedu. Jesam sinoć bi bile. Ja sad idemo na kafu, naš trojica. A je li bila ona, mu kaže nije ve, ona je ženska. Druga bila, druga bila. Ima nas četiri došlo, pet. Ej, sinoć sam ja jutro sa njim u svađu. Bola plavuša je. Dole to je sa mnom bilo. Nije crna. Ne, ne, druge, jest. Jedina koja je Teriku imala pa skinula i stavila ono. Dvije imaju. Teriti se. Imaš pravo. Jel da kašta vi njima pravi što oni mene zezaju? Oba, jedan. E, gdje idemo sad? Idemo kod Muhameda, je li tako? Došli smo po Ismeta. Idemo po Muhameda. Da. Idemo kod Muhameda. Kod Muhameda, da. Nije šala što plavuša ja sa njima u svađu sinoć, jutro sam. Jel blonda ili anakonda? Ma ja da nijesi bio, kaže crna je bila kod mene, ma ja da nijesi bio plavuša. I rekao jedino periku ako je skinuo ma jok, plavo. Ma jok ima koleginica plavuša, ja sam crnka od prekjučer. Nije šala, sinoć je bila plava, e šta je bilo noće sljedno. Ovaj, ovdje vazduh, klima utječe na boju kose. U evjeri? Da. Evo malo za hlađe. Ismete, da li vi Muhamed imate onako nekih priča iz ranih mlađih dana? Čuješ ti? Aj ti imaš pazije hodaš, aj? On je malo luft. Luft. Nemoj sa njim puno za noveta. Šalim se, šalim. Da li smo mi dobro došli? Šta vi mislite? Mi smo sinoć ovdje bili. No, za vas ne znam. A vi ste jel dobro došli? Uvijek. Taj je ovo. Muhamede! Hajde, amo joj, nima. Muhamede! Šta je? Paša je pravi bila, jebim joj. Hajde, slobodno. To ja ne dam odavde noće sotić. Ozbiljno! Odavde. Kako je Muhameda ga? Dobro je, kako ste? Kako ste nam, jeste se naspavali? A, ti babo noćo. Očo malo dvuku, stvari. Pa vidio sam da je tovar. Daj, ovaj kuće pro 1000 ljudi. Oj, ti, garavušo. Što će majka rodio? Oj. Za mene sinoć bila plavuša juče. Kako ste? Dobro. Jeste nam se odmorili, naspavali? Ja sam dronjav, ja radio. Ja čuda, evo sam. E vidiš da je crna? Jebo ovo je rika. Konju jedan. Ovo nemam pameti u sebe, u svojoj glavi. Ja kažem crna cura. On žuta. Žuta? Ne vidim on dobro. Što je ovoj preklani njima dolaze, oni misle da je to bilo jučer, oni su malo. Ma ja da ne gledam se vanta, to ništa da hoćete. Ma neću, ona je deva, hoću dobro. Seljak, mi smo seljaci. Ja sam seljak i umiljen seljak. Kakad su u mene sinoć bile ruke od zemlje i nagore me još da kopam. Šta ste kopali? Oh, ma šta, snimala. Bolno. Nešto ja dolu radio kad zavrnuše me. A druga ona? Da. Plavuša. Ja vidiš konju. Da je druga žencura i... Sam ja te rekao da je malo. Kako, ova je moja bila sinoć ovdje. Ali ova nije kod mene. Pa ti si zavrao da nema ljubovi. Ali jesu mi kazivali da ima više. Aj pa ti nemaš u glavi jedne. Eto ti, imam vađeku, evo počela. Kako nam kažu, pametna kosa budala s tu glavu napušta, jel? Ili kod nije? Nego, otkad ste vi ovako jarani, otkad se vi družite? Mi se družimo od mali nogu. Mali nogu, bili su na dede zajedno. Ja. Živili i podijelili se dede, otišao svom babi, ja svom ko što tako i treba. Jeste li neka rodbina? Rodbina, Abidići. Aaaa!
Ovo ko izvodni, nije baš. Ma ja, pravi, ali jesmo. Ma jesmo, Bog. Jeste, znači. Dedo moj i njegov bili braća. Više se svađaju nego što... Jel da? Nije, nije, na ovu nas vodom. Studena voda na Lukomiru i svak. Svaki je grlat. Jel da? Hajde da mi vidimo kako ste vi momkovali. Da čujemo malo. Pa rekao sam vam sinoć. Ovdje su Hercegovci isprtljavali. Da? Bezvodno je bilo. Čuovići, selo, bezvodno je bilo. Ovdje su dolazile... Hercegovke je dogonio lovce na vodu. Od Ljubuškovoga, znate gdje Ljubuškovoga? Da, da. Rumene ko jabuke, znaš kakve su. Svaki si, dok je ljeta imao si djevojaka na paša preskakala. Imao si za izvozi. Eto kako smo šli. Uveče smo imali sjela. Ovdje u Čuhovićima, gore u tijen selima, naš se podeset spremi, odemo na sjelo, proašikujemo, vraćamo se kući. A kako se prijašiko? Kako, kako, dobro. Kako? Pa ne mogu, ja sad ašikova, ja ne mogu ašikova sada. Ja sam ti slobodno njim. Evo, može. Evo, on će to. Da, ti, da. Ona je bio Mađarica, zna bolje kako se ašik. Bio švaler, već. Ja. Ovo je pa bijelo dijelo. Ovo je mene, gdje god sam vaško ovo napu. Kako to napu? On hoće da mi curu. Otme, da mi je otme, a mi rođac. Pa ja opet imao sam sabora u sebi. Pa hajde, rođaci smo nekada malo iz provangara. Zna cura koga će. I tako je to bilo. A i ne prevari ovu. Pa lijepa bila, bome. Nije, znaš. Nije sam je prevario. Jok, jok. To je bilo... Jok, jok. To je bilo pitano čak iz kuće. Ja sam sa njom tamo tandaro, Ašikovoj... Vi ukrali vašu. Biće ona će li doći brader, rekao... Nisam joj stio namjeru kada... Rekao, ne znam, neću ti to reći. Ako ti dođe, dođu. I tako ja govorio s drugom. Možda me taksirat i ubio. I onaj... To ne valjam, nemoj se varam, ali... I onaj, on oće, kaže, ja bi priju i sulio, pa rekao, ime nije draža, ali šta sad, donio ja zlato, a manet, Boga mi, tako je bilo, njoj daš i ona tebi. I on je otišao i tu je noćio i rekao je, Muhammed hoće, šta je prio prijatelju, hoće se nja dvoje. Sestra je njegova bila. Ja, a ko koči tu, oni su rekli. Neki ide ako hoće. I ona je rekao, hoće ti paš ona hoću. Ona je jadnica izgubila na bojnom polju, ovaj uskoči. Nije suđena bila. Ma je, pusti ti to. Znaš kolika mora biti sudbina, koli kobanj. Prva, a mora biti koli zrno ožeta. E sad ovi će vam bolje lagati, ja ću malo šućiti. Ako ne znam nešto, ja ću ga isporabiti. Ema, ja šta, ja sam sinuću pričao svoj situaciju. A ti si drugijem pričao, hajde, hajde, novi su. Novi su, vidi. Mi hoćemo da čujemo neke nove priče koje vi niste sinuć pričali našim kolegama. Ja kažem crna, ženska, crna. I kako vam kažem, niste dogovor našte sinuć, jel crna, jel plava? Ovo je naša, to je bila. Sinović mu mi zadaći. Ovo je bilo. Niste, ja bar ne spori, ste znali da dvoje. Ja ima svoju plavuš. A mi mu kažemo, to nije to, ta žencura, to je od iz crne kose je dolazila. Ja gledao pola sata u žensku. Ovo ja prvi put da vidim. Pa eto i. A zavrlo si... A plavuša je bila, jedino ova, Nana, paša je njoj ime. Jedino ona kaže crna, jedino imaju sada periku, skidaju, a imaju, nije imala kada fadi. Ma znaš ko periku nosi jedno. Prvi put da vidi, paša crna i gotovo, jedino ako je plavu perušku, a crnu stavila more. Uva ti je bila i glavom i bradom. Tako je, mi smo se ispričali si. Vidim sad. Hvala vam. E tako ti je to. Vidiš ti šta je djelašnica. Da. Dobro, evo već prvo začulilo studeno i evo ti studen velika. Nije odmah, nešto. Preko noći kako se ne nevara kad padne malo snijega. Zato nemoj da te dobrina donosi i koristi ljeto, a zimu ostavi ovdje. Da, a ako Bog da iduće onda ljeto, dobro, bilo bi samo dobro se da ljeta drži. Kad sam se zaklo, ima neke godina dana da će iskupi, ovo smijeći. I ovo njegov. To je meni čusto. Ovo je neđe mađu, od džema, ostali je poklopac i ovo je... Od farbe?
E, farba, jes. Imaš li tamo jednu u sobi crvenu? Ima ona, moja ima, neki. Vidiš, ona je sakrila. Bili smo mi jutro s ovom. Ma nisam bojena sakrila, ne treba da ima pepiljare. Ne. Ta je žela, ko puši. Evo ga, zamo to, vlazi. Evo, bila je pjesmarica u mog razreda. To se uzgusle pjevalo. Kako se su junaci sa sabljama se borili. Nano, smetaju vam, treba vam kaže, pomoć. Od gradaca Hasan Čelebić uporedimo Ahmed Bažakić. Ej, grdna rano, daj sad ustanu ti pa da vidiš gdje smo mi. Ali eto, tako je vrijeme svoje donijelo. Tek je opralo, tek je opralo. Ma pili mi, pa kaže, ma pili mi jutro. Ja i žena, nemoj čud. Pili kafu ja. A moja ovi mi je popio 50 kila kafe, ljeto se vidio. Evo ovaj. Njegova kava teška ko... A njegova kava... Prigovara vam i smrće. Kako ti bi teška ko... Dijana. Dijana. Jest. Čuješ ti. On je znaš i ono po Boža, znaš te po... Da, da. Ja, u njega je babo bio hodra, čuveni hodra... Rekao ona mi, kaže, ona je prava. U BH, u BH. Nisam morske, rekao sam. I zato ne valja lagat, sad je slago. Muhamed! Ismete, 50 kilo. Ismete, reci mi što ti se trese. Evo i mene nagovara da vas pitam, a ja ne si. Zašto mi se ruka trese? Malo je to. Hoće li to umjeti? Malo je to pipi. Pa neće, samo će na televiziju, ali ako nije za televiziju, onda nemojte. Odmah, pa i nije to za televiziju. Upipljiva je ovo priča. Slobodno reci što ti se ruka trese. Ovi je pipteljaš. Ovaj. Došli mi neki novinari. A jebote, glako oni, nema, ovi ima opet ono čudo, a oni nema dvojca ništa, mene nešto, ja motam cigaru, bio si ti, jesi paš, ja motam cigaru. Evo puta na cigari. Ja ovako motam cigaru, kaže ovaj jedan ismeto, što to ruka držće? Ma dobro je se izrazi, pa nek ide kod oči, ima to i umovinove svašta. Ne, deri pamet. Pa je, džaba je, ne mogu ja kad su da pitali. I? Pa mi moram baš detaljno istine. Ja, malo skraja, nemoj za vas proći. Što onaj se ruka, reko, držao ciganku za zadnjicu. Kratko i jasno. Koji imao televiziju? Nije gledao. Nije gledao više, nije gledao dodijalo više. Sta ljudi bude, ljudi odoše, ljudi pomriješe. Cure, omladina, nažalost, to ne probira, vidli ste ništa to. To mi je Bejagi rođao. Bejagi? Što Bejagi? A da nije. Dok se ne ženi. A zato vi narsi da uzeli nazvu? Pa zato. Znaš šta je bilo? Stvarno bi. Ne bilo najslako mu. Obećao sam mu. Kako biste mu svadbu napravili? Obećao sam mu, bio janje zakla da se oženi. Ja sam prodao ovce. Nas ide, ženi se dok imam ovce. Kupi ja, druže. Neću. Rekao sam ja to isto. Ne. Ko je, aj, ja sam propalo to. Da, propalo. Ako me hoću zaklada, proda, ja je zaklada. Kad ono zimu, tako, kaže, čuo sam da si prodao ovce. Jesi, smako ovce. Jesam, pa djeno moje. To se nijesi ženio, dok su bile. Na vrijeme, jel? Na vrijeme, dok su bile ovce. Sad ja ti kupova, ne bi mogu. Kilo kocke mu donio. I malo kafe. Malo kilo koliko si pojeo i popio. Ne smeta meni ništa, samo bi sjeto. E tako ti je to. Kaže, sinoć kad ste otišli, ja ovako nam bilo ono. Ja sam seljak i u duši i u srcu i sve me. Meni je važno da ja vas primim, da vi posjedite, da porazgovaramo. A kad ja mogu ovako me življeti, volio bi normalno da mi je bolja kuća, da mi je sve kao idoli. Ali kad ja mogu svoj život provesti ovdje, morate i vi ono svoje vrijeme. Ima ovo, dosta ima i vi. Nama je ovo, i ovo ne viđamo. Molim. Pa nama je ovo zanimljivo. Pa ja ti to kažem. Vi volite sve staro ono, znaš. Mi ovo nemamo priliku vidjeti nigdje. Ja. Ne znam, djeco, sve nam je našminkano, fino, kad gledaš očno, uredno, ali... Šta je pozadina? Što je najvažnije i najgore, nemamo rahatluka. To kaže. Dobro, mislim, ne kaže ono između komšija. Mi smo živjeli ovdje, vazda na guranje, silom, teške zime, ali... Bilo je nekoga i veselja i tako, a danas je narod se nekuda jadan razletio, razjedinio. Nikolisak, ja.
Svak se boji. Mora. Nisam rekao da ne mora, normalno. Naravno. Vrijeme je tako. Ne, razluka nekog nema. A kad sve pogledaš, svađe pino, svađe našminkano. Sve dobro, ja. Pojest popiti i tako to. A šta je, ja sam prosim. Ali ima nešto što se prepriječilo više. Daj Bože. Nema momente više onoga našega, to trebamo za dobro. Reba, reba, to si mori će biti. Ma da se hoće biti zdravo, pa nek ne ima, nek ide kuđe. Da hoće biti zdravo, ova omladna, ova generacija, pa i dalje, ja svakako i Muhammed smotri. Mi tu sada nemamo koga pitati, jel tako ovdje, svi su oni sišli već. Ovi što pletu, što nešto rade, jel da? Da, žene su otišle u većini slučajeva. Ma reću šta je rekao, iznio na ovo selo naše. Pa šta je iznio, mora novinar... Nakurnjak. A nije istina znači? Ma laže, slago. I mi smo to čuli. Ima jedna... Jeste vidio? Jesu ovako mi. Ima jedna koja plete, ali... Pa ja, da, kao rekao mi da mi kupi to ko zezome malo. Laže. Jesam li mene jedan tako napao na ban mrdu kućija. To je slago, da. Pa ja... A nije to ovdje nikak, to je tamo kućinovo. Nego da vas pitam, ko je vama djede opleo taj džem? Stope. Moja snajka, ja računam, Belma. Snajka znači, da, zna da plete. Ali je ostario više, džempera ostario, nije mi žao džemperove deda, mi je žao sebe. Nije ti žao Nane, žao te. Žao mi je i Nane. Toga je sebe spomenuo, nije si Nane. Mame, vidi kako on ju gleda i smete. Ko? Kako je grlja sinu. Gleda ona njega. Oboje, on je ovako. Oboje ona njega gleda, ne on nju. Pa to je Bogu dato da je žena više onaj... prema čovjeku, nego mi prema... Emocije pokazuje. Tako, to je Bog mi rad. Da ne priča ljubav. Kaže Nana da ne priča to bojice istovremeno. Sve tako, sve tako. Ja sam čuo da je bio čiftel dok je bio mlađi. Ko Muhammed? Nije. Ja sam ti rekao odmah da brate. Šta znači čiftel? Baksuz. Sve što stari, sve sam išli i baksuz. Baksuz? Da, baksuz. A ruži, nešto prigovara svećanu. Pa mora to ljudi, biš. Pa sad sve ruži, mene i sebe i šta ja znam. I starosti, mladosti. Gleda, bome, paša. Jeli, sad ste čipteli. Je li istina, Muhamede? Pa, znate šta, ne znam, ja volim kada sebi da sam čipteli nego i njoj i drugome. A što kažeš? U starosti dođe sve. Izgubila se volja, izgubila se ljubav, nema više starački, se živi, nema ono što je nekad bilo. I sad odmah malo i pamet kod svakoga poremećena. I nema onoga one sla, mora se življe i treba se cijeni, ona je mene valjala, ja sam njoj valjao, živo smo proveli, kako tako, trebamo se da pazimo. Gdje je sreće, sve što stariji trebalo bi, ali Boga mi kad nešto ne izmadu si se povuče, onda ravamo se malo zna i da za kolomiješ i kaša. Ali i to brzo, jel da ispraviti sve? Pa opet očepiš se, pođe život i tako. Naravno. Da, ali skoro 60 godina braka, Boga mi, znači uspješno je sve bilo pa i sve. Pa dosta, maša, pa ja kako. Ja sam zadovoljan i prezadovoljan. Tako ste nam i sinoć pa me rekli, ništa ne mijenjate priču preko noći. Ne mijenjam ja. Znači da je istina bila. Istina, sigurno ti ja. Evo Ismet nešto dobacuje, bome. Malo zadarni samo. Pa kod Ismeta je gorko. A, Ismete, jel malo? A sad ću me, on je priznao da mu je tako izvijekno. Istinu pričaj, kaže, makar gorka bila. On je sam sebe onaj utopio. On se oženio i zajeba na sela. Do sela je, jel? A, čuhovnice. A, pitomni su čuhovići. Gdje su pitomni? Jesu. Iz kamena. Znaš ti koji je on imao problema da on nju dovede? Iz kamena. On kaže da je ukrao. Jeste ukrali vašu? Kako je to izgledalo? Kako? Došla bez opara. Vrte kako, ja ću ovu njegovu priču. Ide. Tamo su otišli svatovi, zakapijana kuća, ne daju mu je, ima se stara puno, ljudi su tamo ušli. Ide mladić. I ne mogu, pipaju, koja je ova, nije ova, nije to. Kaže on, pod rukom,
kaže, ovo me se čini ova moja... A nije ni vidio, jel? Mrak tamo, ugašeno svjetlo, peše se njega, treba to sad... Treba to sada na iščupati i što je tolike raje, more druga hotić. More gora. Jeste pravu potrefili? Pravu, pravu. Pa kako nije, jesu, moja jesu. Bateriju. Imao bateriju posvjetljivo i vidio neposno. Pravu. Znam je. Došla je na lukom jer nije imala ni oparaka na nogama. Ja. To je deda izma. Dobro, ima je gumba. Jel danas ima, kaže, ima nana, kaže troje danas ima, ima potreba. Ima, hvala Bogu. A šta ima troje? Opanke. Ima, ako ništa drugo, bar njih ima, jel? Ma, bar opanke. A zato što je došla bosa, pa sad, ne, evo ti sad ima ti troje. Ako se napadla ponodos... Jel imate onako neku anegdoticu, nešto šaljivo iz vaših mlađih dana, nečega da se prisjetite ovdje pa da završimo i ovu priču? Da vas pustimo na miru malo. Mi smo smirni s vama, vego bez vas. Ozbiljno. I sigurno ti kažem. Nama je bez želja sam ljudi i naroda. E, vozi sam sam s nanom i danju i noću, uvečer, klanjam, akšam, pa i još nešto iz ovih vjerskih knjiga proučim. Duga noć. Pogotovo sad da je svima noć. Izvučem ovaj kao ovo, prevrći se tamo, vamo, kontaš na sve, znaš kad razviješ san i teško onom ko je sam i ko je otuđen, samo se drži raje. Pa ako jedan, ako jedan nije pametan, ne moraš ti moje uze u sebi, ali uglavnom vrijeme teče, vrijeme iđe. Ne mere sam, sam je čovjek. I kad ga uhvatim sad, ja vas kad bi oni uhvatio, ja bi vama dao nikodinu priču, molite Boga da, da prestanem ili da me se riješite. A kako u Hadžićima dobro se družiš? Pa nemam ni doli, imao sam Borazara pa mi je umro. Sad on je najbliži. Jeste blizu s kućama? Pa Boga mi ima jedno 300 metara ima. Ima 300 metara. Pa i 500. Pa dobro tu ste. Neki pije, neki kviži. Dolazimo mi doli jedni. Možda pola kilometra, jel da? Imao jednog komšija, samo mu je umro nedavno. Pa poželite otići dole? A imao sam komšiju Selma, on je otuda između Srbije i Crne Gore. Kod njeg dođe, on kod mene dođe, uz kavu priča i kako je kod nas, kako je tamo. I on je izbavazio i žena mu nekad umoljane na mevlu, bivao bi dobar mevlu i tako. Ove ti ja godine jedino on tamo što je, da ja njemu ode on. A on ima opet tamo bliže, ja sam nekako komšija, usam. Komšija, sa strane, osim ima od svakle ja toga. Pa nine, čitave. A vi sve ti kao da ste mlađi malo od Muhameda. Ko? Vi, jeste li? Ja sam bio vazda pod disciplinom. A? Ja sam dobro ostario, ali sam ja vazda bio pod disciplinom velikom. Znate šta je disciplina? Pa eto, možete pod komandom. Pod komandom. Moro, slušaj. U vojci se kar je disciplina. I on meni sad zada, ti nija moraš učerat meni. Nauči na pamet. Nauči na pamet i da mi kažeš. I sad ja sam se s čobanima jamio, igrao se. Vjerujte vi, meni čobani idu, pjevaju, meni se plače. Nije naučio. Nisam naučio, a moram da mu kaži. Ja sam bio vazda pod disciplinom, nisam ja imao neke... Već dok nisam, dok sam... Ja da snažim. Oteo se svakome što kažu kad je trebalo. I tako sam dobro ostario. Puno sam i neki sam bio budala i radnik veliki. Radio sam i što sam mogao i što nije. Šta ste sve radili? Ma šta nije sam morao kopao, kosio, krčio, šumu, livadu pravio. Nema šta nisam radio. Samo hvala Bogu. Zapala sam Allahu i on je meni, šta god sam radio, nije da palim sebe, pošteno sam zaradio. Morao si u njega, nema. Čekaj, disciplina je bila teška. Degenek, šipka je. Pa ja bila. Znači, bilo je i toga? Bilo, ne da babo, babo ne da, tad je babo bio... Strog je bio. Ono, za Bogom, dragi. Nije tad si smjela reći, neću. Ma nekakvi. I kad ja sam to naučio, Boga mi ide mi ja veselo, pjevam i ja dolazim kući veselo, jesam. Časom mu ja to ispucam, kažem i mirne duše sam.
A vi smete kako ste vi djetinjstvo imali? Pa dobro, u njeg je babo bio član Saveza komunista. I sad tu se nije o vjeronauci, onaj, imao sam ja brata isto član Saveza komunista. I sad ti su ljudi bili ti, mi smo bili drugi i tako je moralo bi. I tu ovi je bio koji pravi drugčiji je život imao ove ja. U mene baba rahmetli, znaju, on 23 godine bio odbornik. Ma ja. Matrovič odbornik. Lukomira Čovića i dole srpsko selo bilo Blaca. 23 godine bio. Pravi koji komunista. Ne smije laga. Ne smije sova. Ne smije krivo šedoči. Ne smije ništa to. E, zaklanja, kažu, ne da ona, nije istina za ti itine vladavine. Nije, jes, kaže, da se to smanji, ali ko te brani da klanjaš? Da se Bog moli, znaš. Da. On je bio 23 godine, evo znao. Dođe policija ovde, posvadim se ja, primjer, Muhammed ili Mujo, tuži mene Mujo, dođe policija. Ma ne bi ja tebe naružio, ko što on nije ja naruži. Ramet babo, milicija je tad, sad je policija, milicija. Da smo mi Bog do svi kumulici. Što vi dođete? Danas. Što se vi dolazite? Jerni. Samo kad vas ja pozovem, onda dođete, naruži. Ko baba ili majka, dijete svoje. Prijatno. Dijana, idemo.